Što se tiče investicija, jedna vest za vas, dakle, 837 miliona evra u prvom kvartalu smo imali stranih direktnih investicija, ubedljivo više od svih ostalih u regionu, ali čuli ste danas i naše korejske prijatelje. Njegova ekscelencija Hyong Chan Che nije krio da je postojala mogućnost da se ode i u druge zemlje u okruženju, druge zemlje u regionu. Mi smo se potrudili da oni dođu ovde. Vi znate da je nama potrebno da mnogo više ulažemo u samonikli preduzetnički i privatni sektor, mala, mikro, mala i srednje preduzeća. Mnogo vremena nam je još potrebno. Zato je važno da velike fabrike koje zapošljavaju značajan broj ljudi postavimo kao granične kamene, čvrste, temeljne, solidnu bazu za naslanjanje našeg privatnog sektora na takve velike fabrike koje će da zaposle ogroman broj ljudi i koje će da nam čuvaju stanovništvo u tim mestima. Drugačije šansu ne bismo imali. To smo radili. I to smo bukvalno tačkasto po Srbiji radili. Od Vladičinog Hana, Lebana, preko Krupnja do Smederevske Palanke. Sada nam ostaje da još više ulažemo u privatni sektor. Zato će za koji dan krenuti druga isplata minimalca za naše preduzetnike, za oko 1.055.000 ljudi, a doći će i treća isplata minimalca, iako nam korona de facto nije trajala 3 meseca, već nešto manje od 2 meseca, govorim, o onom neradnom delu, dakle. Tako da mislim da smo preduzeli veoma dobre, veoma važne mere, da su ljudi zadovoljni, ali vam sve to govori o investicionoj klimi.